Jo, boah, haven't done this in a while. Glavi izgleda kao lubenica, kao tikva. Te što mi je ovakva glava? Ja, kako mi je ružno ovo osvjetljenje, mogla bi da spustim Robertinu. Sad ovako izgleda depresivno. Imam depresiju. Hello ljudi, Hello ljudi, opet me nije dugo bilo, ne mogu da prolazim kroz ovaj uvodni deo ponovo, vratila sam se, trudit ću se što više snimam za YouTube. Snimam Girl Talk, pošto ste mi to tražili i smatram da to je jedna jako zanimljiva tema, koja također možda bude poučna. Ako išta od mene može da se čuje poučno ili išta se nauči od mene, ali vi procenite sami. Ja ću vam pričati neka svoja mišljenja o ovim temama koje ste mi zadali vezano za Girl Talk. Ima ih dosta za sad, s obzirom na to da sam okačila story pre 5 minuta. Možemo da krenemo! Trudit ću se da učinim ovo što manje neprijatnim, pošto će vjerojatno i meni biti neprijatno pričati za neke stvari, ali ajde da ne budemo tabu. Ja, sad kad krenem da s***am, ovo je strašno! Prva tema je, ne znam šta da kažem za ovo, brijanje. Well, šta da kažem za brijanje, okej. Ja sam osoba koja se ne depilira zato što se plašim bola, bilo kakve vrste bola, ne mogu da istrpim to. Možda sam se 3 puta u životu depilirala i užasno boli, pogotovo ovaj deo ovde, list. Znači, ne znam, osobe koje se depiliraju stalno navikle su na tu vrstu bola, ali ja se brijem apsolutno cela. To radim možda na nedelju dana. Brijači koje probavljaju... Koristim muške brijače zato što su mnogo bolji, ženski brijači su katastrofa, užas, cijela se iskasapim, muški brijači su mnogo bolji, sad ću vam pokažem muški brijač, apsolutno najbolji na svijetu, imate i one kao što pomeraju onako, i što se tiče brijanja, apsolutno ne znam što da kažem, nisam oprezna, samo drljam ruke, drljam noge, ljudi pričaju idi niz dlaku, ja idem uz dlaku, tako da ja se cijela iskasapim, budem cijela crvena, i nisam neki ekspert što se tiče toga, ali ukoliko možete da istrpite taj bol, depilacije, što god, definitivno se depilirajte. Ja planiram da idem na epilaciju, pošto ne mogu da se brijem na svakih nedelju dana. Katastrofa. I također ne znam da li je istina da dlake budu jače, kao gušće, što god, nakon brijanja. Iskreno, čisto sumnjam, ali moje dlake su kao kaktusi, bukvalno. I bile su plave, sad su crne. Tako da, jo bože, čemu ja pričam na YouTube? Prva menstruacija, ja mislim da sam prvi put... kad sam dobila možda... Mislim da sam bila 6. razred kad sam dobila prvu menstruaciju. Ja sam totalno bila kao in denial. Ja nisam htjela da priznam sebi da je to to. Ja sam bila uzmano, ne, to nije to. Pritom bila sam na moru. I baš sam ono bila u fazonu da ne želim to. Svaka devojka prolazi kroz to šta da radimo, Bog nas je kaznio. Meni je trebalo malo da mi dođe do mozga kao, e, odrastam, ono. Ne znam, kad sam se pomirila s tim, bila sam u fazonu, okej, svaka devojka živi s tim, živim i ja. Šta da radimo? Također čula sam puno priča da su se kao devojčice prvi put onako uplašile. Ili da nisu znale šta je to. Hvala Bogu, znala sam jer kao mama me... uputila, edukovala me svemu tome na vrijeme, ali ne znam, ako se uplašite ili bilo šta, kao prva stvar koju sam ja uradila je obavestila sam mamu, tako da first kiss je svima, meni, svima generalno koji ja poznajem bio užasan, užasno neprijatan, uopšte nije onakav kakvim ga zamišljamo, ne znam da li je to sad tako, svaki prvi poljubac ikada je bio namešten, dogovoren ili bilo šta. Ja se sjećam da sam kada sam prvi put trebala da se poljubim, bila sam 6. razred i bilo je užasno cringe. Znači, sećam se da sam kupila neke Airwaves i stavljala sam one kao, sad ću vam pokažem, stavljala sam ove kao ovo sa ukusom, jer sam mislila da će kao poljubac biti bolji. Ne, u tom trenutku ti si zabezeknut, ti ne znaš gde se nalaziš, ti ne znaš šta radiš, stojiš ovako kao kip. Ne znam koji savjet da vam dam kao savjet kako se ljubite, savjet za prvi poljubac, jer apsolutno što god da kažem, što god da vi gledali na YouTube-u how to kiss, how to lalala, neće vam pomoći, jer prvi put ste toliko uplašeni da si u fazonu šta sada radi. Nemojte se poljubiti s nekim samo da biste se poljubili, nek vam bude posebno, bar na neki način, jer svako će biti užasno, pa bar pamtite po tome da je osoba bila normalna i ole. Neko je pitao zašto dečki ne vole punije devojke i zašto ih
izruguju, please, anonimno. Ne znam, ne znam. Tako im je utuvljeno u glavu, to su neki standardi i ne znam. Volela bih ja da znam odgovor, ali najiskrenije ga ne znam. Iako je muškarac, da kažem, iole zreli, ono, valjda mu to nije presudna stvar da li je neko puniji, da li je neko mršaviji. Neko se loži na mršavije, neko se loži na punije devojke, neko se loži na mršavije muškarce, na više, na niže. Preferenca. Smatram da osoba, mislim, nećeš biti s nekim ko te ne loži, logično, na koga ko ti nije fizički privlačan, ali to što si rekla, ismejavanje, ruganje, to mi je dno dna. Ne znam, ne zaslužuju apsolutno ništa dobro u životu, ne zaslužuju ikada da imaju devojku, ne zaslužuju ništa dobro u životu. Tako da ljudi koji ismejavaju druge na osnovu fizičkog izgleda zaslužuju sve najgore i posebno mesto u paklu. Tako da, ako imate nešto loše da kažete, get the... Ok. Sljedeće pitanje je zanimljivo. Sa koliko godina si počela da izlaziš u klubove? Ja se sjećam kad sam upisala srednju školu, u mom odjeljenju su bile neke djevojčice koje su bile u fazonu izlazimo do 3 ujutru i već su bile upoznate sa tim. Međutim, ja stvarno nisam. I kad sam bila prva godina, ja sam imala 14 godina. Tako sam stalno smarala mamu, mama, ja mogu ovo, mogu ono. I krenula sam prvo od dnevnih žurki koje su fazon od 7 do 11. I kao to je bilo po nekim klubovima, ne znam ja šta, ono, užas. I je tako Elena krenula da izlazi na te dnevne žurke. Međutim, posla me puštala sve kasnije i kasnije, par puta sam došla pijena, onda sam dobijala šamarčine, ali ako želite story time, pišite u komentarima. Počela sam da izlazim sa nekih 14, 15, što je prilično rano, ali eto, sad sam došla u tu fazu da mi uopšte to nije interesantno, da bi pre izašla na neku svirku, večeru, nego sad u klub, ne znam, jednostavno to posle nekog vremena baš smori i kao, postane ti sve jedno. Prevara momak, prvi put sa momkom, PMS, prvi poljubac šminka. Ok, ovdje ima puno stvari. Prevara. Najiskrenije, dno dna. Ako vas neko prevari, ne treba da se osjećate loše povodom sebe, znam, tada vam je srušeno, znači sve lađe su vam potonule, ali vremenom shvatite da to uopšte nije vaša krivica, znači poslednje što treba da radite je da krivite sebe, da tražite sebi mane, da ste vi možda krivi za nešto, da vi niste dovoljno dobri. To je posljednja stvar koju treba da radite. Jednostavno shvatite da ta osoba nije za vas, ne zaslužuje jedan najmanji deo vas. Jer ako im vi niste dovoljni, ču, bato, ču! Šta ćeš mi? Ne trebaš mi u životu. Ja nisam imala iskustva sa tim, ne bih ni voljela da imam, najiskrenije. Prvi put sa momkom. Pa ne znam, ovo je jako tabu tema iz nepoznatih razloga. Sad znam da mene prate ono i mlađe devojčice, ali prate me i starije. Moje mišljenje je da treba da čekate koliko god. Znači, ako ste sa dečkom godinu dana i još uvijek niste spremni, čekajte dokle god vi se ne osjećate fizički i mentalno spremno. Često se dešava, devojke su fizički spremne, mentalno nisu, jer to je stvarno nešto što treba da budeš 100% siguran u to. Iako ste 100% sigurni da je on taj, ne znam, ne treba da se plašite, jednostavno ako ste dovoljno opušteni sa njim i ako je on normalan, učinit će vam to iskustvo mnogo prijatnijim, neće vam biti neprijatno. Pitanja kao što su da li boli, ne mora da boli, može da boli, sve zavisi od osobe do osobe. Ne znam, osobe su dosta uplašene oko toga i to je normalno, ali jednostavno ne mora da bude toliko strašno koliko vam ostali ljudi predstavljaju, jer apsolutno sve zavisi od osobe do osobe. Savjeti za dobar izgled. Najiskrenije, nemam savjeta za dobar izgled zato što se i ja većinu vremena osjećam kao da mi treba savjet za dobar izgled. Najbolji savjet da izgledaš dobro jeste da počneš zdravije da se hraniš, da radiš stvari u kojim uživaš, da učiš, da budeš produktivna, da budeš organizovana, uzmeš jednu sveščicu lepo, pišeš svoje obaveze, neguješ svoju kožu, kupaš se različitim kupkama, peelingsima. Ja sam prosto u toj fazi da kada se cijela okupam, obrijem, namažem, skupim mlekom za telo, osjećam se prelepo, kad se lepo našminkam, jednostavno zračim tom pozitivnom energijom, tako da ne znam, nije sve u tome, da li ćeš ti samo da izgledaš dobro, treba da se osjećaš dobro. Kako znati da li je on the one? Koliko puta se desilo realno da smo zaljubljene dušiju, da ne znam nija šta, pa na kraju se pokaže da smo mi ispale budale jer smo kao se zaljubili ili što god, a da on u stvari debil. Jer mi kad smo slepo zaljubljene, ne vidimo ništa, letimo u nebesima, on nam je savršen, skida nam zvezde s neba.
Ne, nije to to. Znaćeš da je on the one kada to pronađeš mir sa nekim. Obično ulazim u te odnose plašeći se kao jao, raskinut ćemo kad tad. Ne, apsolutno ne razmišljaš o tome, prepustiš se skroz. Nije bitna toliko ljubav, mora da ima poštovanje, tolerancija, razumevanje. Ne znam, kad neko kaže, a suprotnosti se privlače na jednu noć, honey. Kako možeš da se privučeš nekim ko je apsolutno sušta suprotnost tebe? Ne. Na duže staze jednostavno sličnosti se privlače. Ja ne mogu da sedim sa nekim koji je sušta suprotnost meni. Ima se pokoljem, znači za jedan dan. Bukvalno bi se poklali za jedan dan. Nađete sebi sličnu osobu i uživate s njom. Ja ne mogu da znam da li je tvoj dečko the one, ali ti ćeš znati vremenom, tako da te... Nega kosa, nega noktiju. Iskreno, ne znaš šta da kažem za to. Svako ima neku svoju rutinu, svako neguje svoju kosu, nokte na drugačiji način. Ja svoje nokte negujem... Jo, Bože, naša mi liče prsi. Ja svoje nokte ne negujem, ja radim nokte od 7. razreda i nikad neću prestati da ih radim. Na Instagramu Vatification, moji omiljeni nokti, evo sad ih nemam, zato što sam ih raščerupala. Kosu negujem, ne znam kako, farbam, izrastak, pramenove, šta god, na možda 6 mjeseci i ja to čekam. Iako treba da se ofarbam, ja sačekam, ne znam koliko da mi izrastak dođe do ovde. I samo stavljam maskice, ne znam, ne perem je često, perem je možda jednom u vrh glave dva puta nedeljno i ne bude prljava. Ne bude prljava, verovali ili ne. Tako da, što manje perite, koristite maskice, vodite račun o svojoj kosi. I vaša kosa će vam vratiti. Da nama, muškarcima, daš neki savjet za muvanje devojke. Mogla bi da napravim poseban video o tome, ali za sada ne. Zašto? Zato što je ovo girl talk video. Tako da, ako želite da napravim poseban video za muškarce, kako da muvaju devojke, dobre tips and tricks, neke dobre ulete, neke savete, obavezno pišite u komentar i Elena će vam pomoći. Mislim, pokušat ću da vam pomognem, da li će vam pomoći, iskreno ne znam. Ako ste čuli bilo šta pametno od mene u ovom videu, obavezno lajkite video. Niste čuli ništa pametno. Zapratite me na Instagramu. Nadam se da vam nije bilo neprijatno dok ste gledali ovaj video, ja sam se trudila da pričam najopuštenije, ali ne mogu li da budem baš opuštena kad znam da moja mama gleda moje videe. Tako da pozdrav za mamu, šta god. Zapratite me na Instagramu. Volim vas. Volim vas. Volim vas.